Dobar dan svima. Ovo je moj kolega Mihajlo, ja sam Luka i imamo pitanje za vas. Da li iko u sali zna šta znači medekalo? A tihovanje? Tako sam i mislio. Ove lepe, stare srpske reči su ispale iz upotrebe i potpuno su zaboravljene. Projekat Ivanologija bavi se upravo ovim rečima i želi da sačuva nematerijalnu kulturnu baštinu naše države. Ovako se dopisuju mladi ljudi, ovako komunicira omladina danas na Facebooku. Da li mislite da ovakvi ljudi treba da budu nosioci našeg društva sutra? Da li biste vi u Erste banci zaposlili neko ko je ovako komunicirao? Ja ne bih. Ovo je situacija koju možemo da vidimo gde god odemo. Uvek mladi drže mobilne telefone u ruci i koriste ih, eto, kažu starije generacije, za gubljenje vremena. Divanologija ima ideju da ove moderne tehnologije, umesto njihovog zabranjivanja u školi i prosto neke averzije koja je stvorena prema njima, iskoristi za učenje. Dakle, u svrhe edukacije. Smatramo da je edukacija najvažniji resurs koji može da nam sutra pruži kvalitetne lideri i kvalitetne ljude koji mogu da vode ovo društvo. Dakle, naše rešenje na ovaj problem jest naša aplikacija Divanologija. Uz pomoć te aplikacije mi ćemo sačuvati arhaizme. U toj aplikaciji biće rečnik, vešalo, spajalica, reč dana i sugestije. Sugestije služe da sami korisnici naše aplikacije pomognu nam da našu aplikaciju s bazu arhaizama povećamo. Same igrice po sebi su arhaične, tako da naše igrice spajaju arhaizme, arhaične igrice sa modernim i savremenom tehnologijom. Vešalo dobijamo definiciju reči i mi pogađamo koji je to arhaizam, a spajalice spajamo arhaizme sa sinonimama modernih reči. Takođe, rečnik u sebi imaće arhaizme na koje kada se klikne dobijemo njihov prevod i dobijemo njihovu definiciju, takođe primer. Za reč dana, takođe reč dana služi da bi korisnici svakog dana naučili novu reč i povećali svoj vokabular. Zašto je baš naš tim najbolji za ovaj projekat? Naš tim je najbolji za ovaj projekat zato što se sastoji iz Luke, koji je polaznik seminara za lingvistiku u Petnici, iz mog tima, koji činim ja i dve moje drugarice, koji smo stalni učesnici takmičenja u programiranju. Budžet. Mi od budžeta tražimo 46.000 dinara, 26.000 dinara za stvaranje i održavanje aplikacije, 100.000 dinara za stručne lingviste i 10.000 dinara za promociju. Naš aplikacija cilja grupu od 10 do 14 godina. Dakle, to su deca od 5. do 8. razreda. Imamo podatak, to jest našli smo podatak da srednjoškolci u današnjosti koriste samo 500 svojih reči. Mi to želimo da promenimo. Dakle, zamislite čoveka koji koristi 500 reči u svakodnevnoj komunikaciji. To je jako tužno s obzirom na bogat jezik kojim se služimo. Zamislite da nekad izmislimo vremeplov i vratimo se u Srbiju iz 18. veka. Mi nećemo moći da se sporazumemo sa čovekom koji je pripadao istom narodu kao što mi pripadamo danas. Zbog toga Divanologija nudi pravo rešenje za obogaćivanje komunikacije mladih i kroz arhaizme, dakle vrlo cool i zanimljive reči koje se ne koriste više, pruža mogućnost i predstavlja jednu tačku na putu promene društva na bolje. Podržite nas, mi ćemo ovaj projekat realizovati bez obzira da li budemo dobili sredstva ili ne, jer prosto ova ideja je toliko vredna realizacije. Hvala.